Pozorišni mjuzikl baziran na čuvenom filmu Flashdance iz 1983. godine imao je premijeru na Broadwayu 2013. godine. Beogradska u pozorištu na Terazijama zakazana je za 19. i 20. novembar. I da li će nadmašiti uspeh velikog filmskog hita? Kako će izgledati srpski Alex i Nik? To pitamo glumce i reditelja ove uzbudljive pozorišno-muzičke priče, glumce Minune Nadović i Arsenija Tubića i reditelja Vladana Đurakovića. Oni su stigli u ranak. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Meni bi nekako bilo sad logičnije da ste ušli mi ovako uz onu numeru i da to sve krene kako je bilo u filmu koga se sećamo, evo skoro 40 godina i taj hit, gde god da odete, čućete ga i dan danas. Nego, recite mi, jeste vi spremni? Pa jesmo. Da, vas dvoje ste se nešto pogledali, kao da... Pa jesmo, stvarno, posle toliko vremena rada i truda koji je uložen, mislim da smo stvarno spremni. Pa, krajem avgusta smo krenuli sa probama i... Evo, do danas nismo stali, imali smo neke male pauzice od 5 dana svega za 3 meseca i eto nas... Možemo da se pohvalimo zapravo da smo mi u avgustu nekako, kada smo zakazali premijeru, nismo verovali da će se to desiti obzirom na okolnosti koje nam se dešavaju. Međutim, eto, istrajali smo u tome, vredno radili i 19. premijera pozorišne Terazije. Evo, pa eto, približilo se i to. Recite mi sad, da li je prednost ili mana kada se mjuzikl radi po motivima jednog, možda i od najuspešnijih filmova 80-ih? Ko će? Kogod hoće. Pa, ja mislim da je prednost. Zato što prvo ovaj tekst je nastao 30 godina posle filma. Cela licenca je nastala 2008. 2009. godine. I adaptacija je urađena tako da je drugačija od filma. Tako da ćemo moći da pružimo publici jedan novi utisak na istu priču, sličnu priču. E, se plašite tih poređenja? Prvo mi recite šta igrate? Ajde prvo ti. Ja igram Alex. Dobro. Ja sam Nik Harley, njen budući dečko. Logično je da smo dobili dve glavne uloge, da dođu gosti koji igraju njih. Ali da preciziram, se plašite poređenja? Nadovezujem se na ovo pitanje koje sam postavio i reditelju. Se plašite tih poređenja? Kako je to uradila ova glumica ovde? Kako je izgledalo interpretacija nje na njen način? Se plašite toga? Pa, iskreno, mislim da jesu velika očekivanja, baš s obzirom na film i na prethodne predstave, ali nekako mislim da to... Nema veze kako je neko radio pre nas, jer svako radi na svoj način i mi čak imamo dve podele. U drugoj podeli su Nevena Neranđić i Slaven Došlo. I mislim da potpuno radimo na dva različita načina, a radimo sa istim rediteljim, sa istim ostalim glumcima. Tako da mislim da je to prosto do nas i kako mi donesemo i ponudimo tu ulogu. Mislim da nije potreban nikakav strah. Nik? Da. Pa svako ima svoju neku prirodu u sebi i drugačije diše taj neki lik koji je dobio da radi. Mi od početka smo se i tako dogovorili da ne gledamo mnogo film, da ne gledamo neke stvari, da ne tražimo možda ni na YouTube-u kako je neko radio nešto, nego jednostavno da to nekako iz sebe donesemo. Naravno, bilo je tu dosta poteškoća kako šta da ne liči, da ne vučemo, da ni ne pratimo jedno do drugo. Naravno, pratili smo kroz rad kako rade naše kolege, ali opet smo gledali da uradimo onako kako smo mi to zamislili. Kako, na primjer, pošto smo nas dvoje... Da mi gledamo London, ja mislim. Da, ovo je London sad. To je... To je London? London, jes. Aha. Mina i ja, pošto smo nas dvoje za sad onako partneri koji su radili kroz ovaj proces, zajedno mi smo nekako napravili tu neku našu temperaturu rada na sceni. Sad... Kako bi bilo kad bi se izmešali partneri, to doćemo isto tek da vidim. Za nas starije koji smo gledali taj film kad je izašao, doduše 83. ga baš nisam gledao, ali znam, posle sam gledao film. Mi svi znamo ko su Alex i Nik, ali za publiku
ovu mlađu koja će prvi put se sresti sa tom temom, sa tim likovima u pozorištu, šta biste vi rekli? Ko su oni? Pa, to su mladi ljudi koji zapravo se sa dva različita, da kažem, društvena položaja, i jedan i drugi ne osjećaju udobno u svojoj koži i nešto žele da promene i zapravo paradoks je u tome zapravo da Alex koja se nalazi na nekom dnu društvene lestvice želi da počne da uči balet i da zapravo na taj način da promeni svoju svakodnevicu, a Nik koji je bogataš, naslednik velike imperije, zapravo ne osjeća se kao bogataš dobro u svoje koži. Interesantno je zapravo film, kada sam dobio poziv za Flashdance, ja sam potražio o filmu na internetu. Rekao, prvo da vidimo šta je taj film. I ja imam knjigu gde ima 100 filmova koji morate da pogledate dok ste živi. I njega nema tu. Onda sam pogledao knjigu, imate da kupite 500 filmova, nema ga ni tu. Kako je moguće? Moguće je zapravo zato što film je, se povezuje, zapravo uspeh filma se povezuje sa početkom rada MTV-a. I spotovi su zapravo, delovi filma su korišćeni kao spotovi, MTV spotovi i zato mislim da mnogo mlađa publika zapravo zna numere iz filma. Razlika je u tome još plus to što kod nas numere izlaze iz dramske radnje, iz situacija, a u filmu su komentar. Niko od likova ne peva, kod nas pevaju. Ono što je zanimljivo, kad sam pitao šta bi mladim ljudima rekli ko su danas Alex i Nik, koga danas, je li imamo mi uopšte danas u toj mlađoj populaciji Alex i Nik, je li imamo tih bogataša koji ne osjećaju se i ne žele da se osjećaju tako i je li imamo mladih devojaka koje rade teške poslove da bi došle do svog cilja, do ostvarenja svog sna? Pa naravno. Ili smo se svi nekako pogubili? Znam da ih imamo, ali u kojoj meri ih imamo? Pa ja mislim da je to uvek oko nas, samo što to mi ne možemo da vidimo. Jer mislim da sigurno neće takva neka devojka koja je kao Alex da ide okolo i da govori ja radim toliko i toliko da bih uspela da zaradim, ja sam u takvoj situaciji. Mislim da ti ljudi jednostavno se ne pokazuju toliko i da zato možda nemamo svest o tome koliko ih u stvari ima. Ali mislim da je to potpuno normalno i da to nema više veze s vremenom u kom smo, da jednostavno ti ljudi potpuno postoje, samo su to sad neke malo drugačije okolnosti i situacije. A muzika je na srpskom ili na engleskom? Kako pevate? Na srpskom sve prepeva. Kako smo čete numere na srpskom? Pa zanimljivo. Kao i sve što se... Zanimljivo. Dobro, šta je s koreografijom? Ko je radio koreografiju za predstavu? Milica Cerović je radila koreografiju, fantastičnu koreografiju radila. Stvarno imamo divne igrače, bila je audicija za igrače, tako da mislim da će stvarno publika da se oduševi kako će to sve izgledati na kraju. Ja sad pričam sve s vama, ali treba počne kec na 11 i ja kao ičkom oka vidim Boška. Jesi ti to sad pokušao, dođi, pridruži nam se. Gledaj. Samo mi reci, jesi ti to sad pokušao delić koreografije da izvedeš tamo? Ja ih hoću, gospodine, da kažem da su došli kod mene u emisiju. Sad ću ja da te prepustim. Ja bih lepo dočekao ovako sa ovom numerom menjak. Ne znam koliko bi to bilo. Ti si čovek od ritma, ti to možeš. Imaš i udobniju obuću, ja bi se sapleo sa ovim. Mislim, vi ste ulozi. Gledaj, kad bi to stvarno bilo da je to partnersko jedno od dva kavaljera koji to tamo igraju, ja bi bio ovaj što sledi ka svom snu. A ovaj bi bio onaj iz gospode, pa nije mu udobno, pa hoće da... Ja se izvinjam. Razmaženi, nikad mu ništa nije dosta. Jedno čekam da gledam stvarno to što jeste, jer to je generacijski bitno, taj film. Znam da Jennifer Beals Onomad, kada je snimala taj film, imala dublerku za tu scenu, jer je to trebalo odigrati. Ne znam kako ste se vi snalazili i da li ste uopšte bili stavljeni u proces igračkog dela te predstave. Mene nemoj da gledaš. Pa mi smo stvarno imali dosta proba sa Milicom. Imamo dosta koreografije i prosto već je postavljena ta neka lestvica baš za te neke pesme koje smo morali da prosto dostignemo i mislim da smo uspeli. Bilo je naporno, ali je bilo i zabavno i lepo stvarno. Je li ima ta numera? Ima. Da, da. Je li ima i ta voda i to? Nema voda, ali ima nešto drugo. A nema me. E, čekamo da vidimo šta je to drugo. Otkrićemo 19. Ako vam se Boško ne popne na scenu. Ne. Ja hoću da kažem da je danas veliki dan i po tome što je 30 godina, ovo je 40 godina od filma, 30 godina od filma
domaće franšize koje se zove Mi nismo anđeli. Toliko je prošlo. Toliko je prošlo i tim povodom imamo celu jednu grupu umetnika vezanih za taj film kod nas u emisiji. Sa druge strane, danas se slavi potpisivanje mirovnog ugovora za kraj Prvog svetskog rata. U tom smislu i ti i ja imamo ovu Natalinu Ramondu. Ali ja ću da sačuvam to objašnjenje za gledalce kad uđemo u svoju emisiju. Što tebi da raste rejting? Ne, možeš da sačuvam, jer jutro ja s ovim političkim gostima nismo baš ovaj... Toliko su pričali o drugim stvarima da su na Ramondu i zaboravili. Mi prvo vakcine, pa ćemo posle na istoriju, pa ćemo na Mi nismo anđele, pa ćemo da idemo Čitač u Sarajevu bio, a onda ide Advokado, jedna sjajna serija koja dolazi... Ti si to meni sad rekao upravo Hedove iz tvoje emisije. Ja sam ti upravo rekao... Upravo si mi na fin način ukrao prostor. Ja sam upravo krenuo ka tvom golu. Gledaj, deluješ mnogo miroljubivije nego u ovoj seriji koji ja pratim iz nečega. Toliko si zao tamo. A ti si jedna lepotica. Čestitam ono što se radi. Ako je Jennifer Beals bila prelepa crnka, ova plava što će ovdje svojiti gledaci. Hvala vam puno, što sam ja upao tu. Nema već, znači, mogu si da nastaviš odavde, ja mogu da izađem. Ma nemoj, treba i ja da potiram svoj rejting. Hvala vam puno. Rekli smo 19. i 20. Vi ste dobili uloge audicijom, je li tako? Da. Tako je bila. I rekli ste koja je druga postava došla i? Da, Nevena Nerandžić i Slaven došla. Dobro. 19. i 20. pozorište na Terazijama. Još jednom za kraj, šta da ljudi očekuju? Da li uopšte trebaju da... Ja znam da će mnogi sad uraditi pre nego što odu da odgledaju predstavu, podsjetit će se, pogledat će film. Da li uopšte to treba da rade? Pa... I da rade i da ne rade. Vi donosite nešto potpuno drugačije. Samo samim tim što imamo mnogo, mnogo više numera. Ja vam želim puno sreće i gledamo sigurno. I hvala vam što ste došli u Uranak.